Počinje izrada plana razvoja grada Pirota za period od 2021. do 2028. godine. Odluku o izradi ovog dokumenta usvojili su nedavno i odbornici Skupštine grada, a dokument radi Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Jug. To je tema razgovora sa Marijom Đošić, šeficom Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj grada Pirota. Marija, hvala vam na vremenu i odbornici su usvojili pre nekoliko dana odluku o izradi ovog plana. To je bio prvi korak ka izradi, a šta je ono sada što najpre sledi? Pa evo, kao što ste rekli, prošle nedelje smo imali usvajanje ove odluke o pristupanju izradi plana razvoja grada Pirota za period od 7 godina. Ono što sada sledi je najpre formiranje koordinacionog tima kao najvišeg tela u sprovođenju realizacije izrade ovog dokumenta i formiranje radnih tela, odnosno radnih grupa po oblastima kojima ćemo se baviti. To su pre svega privreda, unapređenje društvenih delatnosti, javna uprava, infrastruktura i zaštita životne sredine. Znači, četiri oblasti su u pitanju. U okviru svake oblasti imamo zadatak da identifikujemo najpre trenutno stanje, vidimo koji su ciljevi koje želimo da dostignemo u pojedinim oblastima razvoja i naravno da definišemo mere i projekte kojima će se te mere sprovoditi. Ko će sve biti u ovim radnim grupama? Pa ovde u ovim radnim grupama pre svega treba uključiti sve interesne grupe, odnosno predstavnike svih organizacija i institucija iz oblasti koje sam malo čas spomenula. Znači, to su pre svega javna uprava, znači državni organi, lokalna samouprava, zatim javna preduzeća, privrednici, znači tu pre svega mislim i na velike privrednike, na preduzetnike, udruženje preduzetnika, nevladin sektor, znači nevladina udruženja, organizacije koje u svom delovanju imaju, znači se bave društvenim delatnostima, znači u najširem smislu, kao što su znači socijalna zaštita, zdravstvo, kultura, sport, znači bukvalno svaki segment gde možemo znači definisati prioritete razvoja i naravno naći konkretne načine da realizujemo zacrtane ciljeve. Ovo je značajan dokument za grad. Na koji način ćete uključiti javno mnjenje u kreiranje ovog dokumenta? Pa jeste, ovo je u stvari krovni dokument, znači iz njega proizilaze kasnije sva dokumenta, akcioni planovi koji ćemo raditi na nivou lokalne zajednice i on pre svega predstavlja jedan logičan sled stvari iz razloga što smo mi u ovoj godini faktički imali, istekla nam je strategija održivog razvoja koju smo doneli za prethodnih 5 godina, tako da samo donošenje ovog dokumenta predstavlja nastavak bavljenje lokalnim razvojem u svim segmentima kao što sam pomenula. Tako da, znači, jako je bitno uključiti javno mnjenje, a to će svakako biti pre svega preko ovih predstavnika, znači predstavnika svih organizacija. Mi ćemo se naravno građanima obraćati putem medije, pozivati ih na javnu diskusiju, a svakako kad budemo imali nacrt ovog dokumenta, bit će dokument stavljen na javni uvid gde će svaki građanin biti slobodan da kaže šta misli o tome, da da neki svoj predlog, sugestiju, jer mi zaista moramo da krenemo od svakog pojedinačnog građanina da prosto vidimo koji su to problemi, koji su to potrebe, gde oni vide naš grad u narednih 7 godina po pitanju lokalnog razvoja i mislim da je to pravi orijentir za završnicu ovog dokumenta. Pomenuli ste malo čas one radne grupe, a takođe smo rekli da je najpre odluku izradi ovog plana usvojila Gradska skupština. Hoće li predstavnici odborničkih grupa u lokalnom parlamentu biti uključeni direktno u rad možda ovih radnih grupa ili na neki drugi način u izradu ovog dokumenta? Bez obzira znači što je dokument otvorenog tipa u smislu da je otvoren za bilo koju diskusiju i za glas javnog mnjenja, mi ćemo svakako uključiti predstavnike odborničkih grupa da daju svoje mišljenje, znači da daju svoje predloge i da prosto njihove ideje uđu u ovaj dokument u vidu predloženih projekata, sugestija i uopšte znači da eto se i oni bave ovom tematikom. Mislim da je to jako bitno s obzirom da oni ovim temama razmatraju i na Skupštini, ovim se bave, tako da zaista mislim da je jako bitno i uključiti i tu sferu ekonomskog razvoja.
Rekli ste krovni dokumenti, ovo je jedan primer sprovođenja javnih politika na ovom lokalnom nivou. Zbog čega se ovaj dokument radi baš sada? Jel postoje neki pravni rokovi, zakonski za to ili je to prosto nekako korak dalje nakon prestanka važenja ove strategije razvoja koju ste pomenuli? Mi smo, znači, godinama unazad smo radili strategije održivog razvoja, bila je i strategija ekonomskog razvoja, radili smo i one sektorske strategije razvoja turizma, poljoprivrede. Znači, ovaj pravni okvir za izradu ovog dokumenta je Zakon o planskom sistemu koji je stupio na snagu 2018. godine. Po ovom zakonu, faktički te strategije koje su blisko vezane za određene sektore, idu u drugi plan, u smislu da je ovo najviši akt, odnosno najviši dokument javne politike koji jedna lokalna samouprava može da donese, ali naravno to ne znači da ne treba i nije preporučljivo i suziti sam koncept, odnosno raditi strategije po sektorskom, na primjer sektor za razvoj turizma, sektor za razvoj poljoprivrede i tako. Znači, prosto svaka lokalna zajednica, lokalna samouprava treba da nađe, da se prepozna šta je to što njoj u tom trenutku je bitno. Ono što je bitno ovde reći je da sve ovo što te pojedinačne sektorske strategije govore same po sebi je utkano u sam plan razvoja grada. Znači, on je krovni dokument i u njemu su sve to obuhvaćeni, on je osnova za kasnije razređivanje svih ovih, kako da kažem, manje širih dokumenata. Znači, imamo mi zakonske obaveze da donesemo ovaj dokument i on bi trebalo po nekim po zakonu da bude donesen do kraja godine. Međutim, s obzirom na celu ovu situaciju oko pandemije koja nas je zadesila, imamo nekih naznaka da će ovaj rok i biti malo produžen, tako da mi smo krenuli da radimo, planirali smo da to usvojimo na zadnjoj, na svečanoj sednici Skupštine ove godine. Međutim, uopšte nije nemoguće da, kažem, da se to produži, jer ipak se radi o ovom sveobuhvatnom dokumentu gde treba stvarno uložiti dosta napora, treba uključiti mnogo ljudi, treba zaista dobro analizirati stanje, dobro definisati prioritete i ciljeve i u skladu sa tim predložiti konkretnu listu projekata. I još nešto moram da napomenem, ovo je dokument koji nije jednom za svagda dat, u smislu da podleže izmenama i dopunama, znači ono što ako nam se u nekom narednom periodu učini da možda ono što smo u tom trenutku kad smo donosili, odnosno kad smo usvajali ovaj plan, prepoznali kao prioritet, za par godina to prosto i ne bude. Možemo izmeniti dokument, to se tek radi preko srednjoročnog planiranja, ali to je već jedna druga priča, isto je zakonska obaveza, isto je obuhvaćeno zakonom o planskom sistemu, ali kažem da, samo sam htjela da napomenem da smo slobodni da menjamo ovaj dokument, da prosto ga održimo živima, da nije prosto samo mrtvo slovo na papiru i nešto što će završiti u fioci kao što se dešava uglavnom sa ovakvim dokumentima, nažalost. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Molim. Dakle, čuli ste, počinje izrada ovog dokumenta koji je prema rečima šefice Kancelarije za lokalni i ekonomski razvoj krovni dokument kreiranja i sprovođenja javnih politika na lokalnom nivou. Da podsjetimo da javne politike na lokalnom nivou i njihovo sprovođenje, na tome insistira i Evropska unija i to je deo reforme javne uprave u Srbiji.